Čitate li novine i da li ih čitate s papira ili sa ekrana? I da li ih kupujete, to je još važnije. Kako je uopšte sudbina štampe u vreme interneta, o tome govorimo u Fokus grupi, a sagovornici su mi glavni urednik Blica Predrag Mihajlović i Zefirino Grasi, direktor Politikinih izdanja, ili kako se ispravno kaže? Politike AD. Politike AD. Da pogledamo prvo postavku za ovaj naš razgovor. Vesti danas mnogi radije čitaju na telefonu ili tabletu. Dostupne su na svakom mestu, u svako vreme i besplatne. Nove tehnologije su tradicionalne medije gurnule u krizu još pre 15 godina. To su prvi, a verovatno i najviše osetili štampani mediji. Već 2010. godine polovina stanovništva najrazvijenijih zemalja čitala je vesti na internetu, a za nove generacije štampa skoro i da ne postoji. Pad novinskih tiraža posebno se osetio u Severnoj Americi, čak 20% od 2006. do 2010. dok su centralna i istočna Evropa zabeležile dvostruko manji pad. Kao da to nije bilo dovoljno, ekonomska kriza 2008. promenila je politiku oglašavanja u mnogim kompanijama, a mnogi oglašivači okrenuli su se internet medijima. Zato ne čudi kada nestanu i novine sa tradicijom dužom od 150 godina. Prodaja dnevnih novina u Srbiji od 2007. do 2011. pala je za čak 19%. Istraživanje urađeno pre dve godine pokazalo je da se broj čitalaca novina u Srbiji prepolovio. Dakle, ponovo smo u studiju. Predrže, najpre da čestitamo godišnjicu Blic. Sutra puni 20 godina kako postoji. Tako, sutra je 20 godina od kada je 1996. izašao kao prvi opozicioni list tada u Srbiji. Dobro da kažem, prvi drugačiji, možda da ne govorimo samo opozicija. U tom trenutku je bio jedini opozicioni list. Takva je politička situacija bila, to je davno prošlost. Ono što je interesantno za tu situaciju u to vreme, tek što je krenuo internet, znači tek su se pojavili prve mogućnosti da bilo ko može da se priključi na internet u Srbiji. Blic je, znači, krenuo u vreme kada su štampani mediji i dalje bili glavna stvar, da tako kažem. Tako je, krenuo i vreme kad se radio mnogo drugačije nego danas, kada novinari nisu pitali Google za sve, nego su istraživali, imali kontakt, radilo se drugačije, drugo je vreme bilo i tih nekih godina su štampani mediji najbolje možda živjeli kod nas. Zadnjih 2-3 godine trend isto kao i u svetu, da to dosta opada. I tu negde, slično kako brojke pokazuju za Evropu, tako je i u Srbiji. Ništa niti zaostajemo, niti brže se menjaju stvari. To znači da je to primetno i kod vas u Blicu? Primetno je kod nas u Blicu, s tim što mi imamo tu neku prednost da smo dosta brzo razvili sajt koji je zahvatio ceo region. Ima otprilike, sada imamo veću publiku sa sajtom i printom nego smo ga imali samo sa štampanim izdanjem pre nekoliko godina. E sad, to me zanima, šta jednog mladog čoveka motiviše da piše za štampane novine? Zar nije svakome sad interesantnije da piše za internet? Pa, zanimljivo nije. Mi imamo i taj Digital Media Campus, školu novinarstva, koja je opredeljena kao digitalna škola novinarstva, ali mnogi ljudi koji dođu, pogotovo s fakulteta političkih nauka, i dalje ih zanima da pišu. Čini se da će njihov tekst dostići veću publiku ako se nađe u štampanom izdanju, a smatruju da je online nešto gde postoji blog, postoji mnogo što može da se objavi, a da nije novinarstvo. Je li kod vas isto takva situacija? Da li mladi novinari koji dolaze više vole da vide svoj tekst odštampan na papiru ili kažu ne, meni je važnije da me više ljudi vide na internetu? Pa kod vas je situacija malo drugačija. Da odgovorim odmah na pitanje, da, više vole da vide odštampan svoj tekst. Ali naše izdanje, Načito politike i zabavnik, koje ja pored ovog posla koje radim kao direktor i dalje uređujem, nema tu vrstu online izdanja kao što to imaju dnevne novine. Dakle, mi imamo sajt na kome se pojavljuju tekstovi koji su inače objavljeni u zabavniku u štampanom obliku, samo su malo preuređeni, drugačije izgledaju, ali nisu pravljeni za online. Dakle, pravljeni su za štampano izdanje. Tako da, tih nekih dilema kod naših novinara nema. U smislu da bi više voleli ipak da budu na štampu. Da, jer njima se i onako pojavljuje tekst i online kad ga objavimo u štampu. Ali to govorite kao neko ko je poslom počeo da se bavi, ne znam sad da li se to kaže zlatno vreme štampe, ali vreme u kome su tiraži bili za današnje prilike neverovatni. Pa imate tu vrstu bolećivosti prema štampi ili šta?
Verovatno i to tačno što vi kažete. Ja sam počeo da se bavim novinarstvom krajem 70. godina, odmah posle fakulteta, i u politici sam radio sve vreme, ceo život. U Zabavniku sam 27 godina, uređujem. I verovatno da je to i podsvesno ima nekakvu stvar koja se meni gradi, ali ja jednostavno volim štampano izdanje, šta god. Mislim, volite neku boju, volite neki tip žene, volite, tako ja volim štampano izdanje. Jel sam ja kao čitalac uskraćen ukoliko čitam radio online nego štampano izdanje? Pa zavisi šta su vaše želje i potrebe. U nekom smislu ste možda uskraćeni, a u nekom drugom smislu imate prednost, zato što ste dobili neku informaciju brže, dobili ste neku informaciju na jedan drugačiji, kraći način koji vam trenutno odgovara. Dakle, ali drugačije je plasirana. Kada pogledate na, u štamponom izdanju, tu je, nije beznačajno gde se koji tekst nalazi. Pa tačno, pa i u digitalnom izdanju, odnosno online je isto tako. Imate neke vesti koje su na samom vrhu i koje dobijate odmah, a neke dobijate mnogo kasnije i morate da scrollujete ekran da biste došli do nekih vesti. To je slična priča, samo što je drugačiji medij i onda se tome prilagođava. Jel kod, u Blicu, kakva je situacija kada stigne neka informacija? Gde ona prvo? Da li se čuva za štampano izdanje ili se gleda da se objavi što pre? Pa, kako i dalje u Srbiji, tako i u većini zemalja Evrope, od štamponih izdanja se živi i zarađuje, jer još niko nije našao model kako da naplati to online, gde svako od svakog uzima, preuzima, krade. Kada se radi o vestima koje su dnevne, koje očekujem da će ih i drugi imati, kao su to agencijske vesti, trudimo se da budu u najkraćem mogućem roku na online. A istraživačke priče koje radimo, informacije koje naš novinari ekskluzivno saznaju, čuvamo za štampano izdanje da bi ga sutra prodali. Svakako će ta vest izaći na sajtu samo sutra. E sad, to je pitanje kako da ubedite ljude da ipak treba da kupe štampane izdanje. Evo, Peđa prvi. Pa, naša želja... Šta je to što nudite? Šta je to što, s čime me ubeđujete da ipak bolje da odem na kiosk i da kupim novine ili Zabavnik, nego da čekam da se pojavi negde na internetu pa da ga onda čitam uslovno rečeno besplatno? Pa jedino kvalitet. Priče i informacije koje kod drugih ne možete pročitati, da objasnimo pozadinu događaja, šta se dešava iza kulisa, to je jedino što može da vas odvoji u tom štamponom izdanju, pogotovo danas u poplavi tabloida. Ja kao tabloid ne smatram ništa loše, tabloid je jedna normalna reč i žanr novinarski, ali kako danas kod nas funkcionišu tabloidi, to nema veze sa novinarstvom, od njih se možete odvojiti samo kvalitetu. Da, ali oni su štampani? Tako i oni su štampani, svi oni imaju sajtove. I jedino što vas može izdvojiti, to je kvalitetna i relevantna informacija koja citira vas neka televizija, pojavite se u dnevniku RTS-a, to znači da ste odradili dobar posao. Zafirino, ako bih ja vas pitao šta mi je, zašto da kupujem Zabavnik, recimo, u štamponom izdanju, ako mogu posle nekoliko dana da ga vidim na internetu, da vidim te tekstove, koji biste mi dali argument? Zabavnik je malo poseban i ne može baš da se poredi, pre svega zbog stripa, zbog tih ilustracija koje su Zabavniku vrlo važne i ravnopravne s tekstom. Tako da, to nije novinska fotografija, dakle, to je ilustracija, to je nekakav umetnički rad i to mnogo lepše izgleda u štamponom izdanju, veća je ta veličina tog prostora, daje jedan novi utisak. Dakle, Zabavnik, po meni, bi morao mnogo, mnogo drugačije da se radi kad bi se radi online nego što se radi ovako kako mi sad to radimo. Dakle, u štampani oblik samo prenosimo. Ali to će vjerojatno slediti u nekom skorijem vremenu da ćemo morati i taj naš sajt da prilagođavamo nekim novim situacijama, možda čak i malo drugačije da radimo online Zabavnik. Da, ali šta biste rekli, recimo, meni dalje, da neću dobiti to što... Nećete dobiti pravi Zabavnik. Da, u ovom trenutku dobit ćete pravi Zabavnik samo štampan. Ali verujete da će u jednoga dana Zabavnik imati samo online? Ili idemo znam, u tom to pravcu da papir zaista pitanje. Nestane? To kad biste mi pitali da li ja verujem da jednoga dana nećemo više voziti automobile zato što neće biti potrebe, nego će biti svi ovi... pešačka zona će biti pokretne trake ili tako. To je neka budućnost, ne znam. Ja prosto sam čovjek štampe i trebalo bi da verujem da će Zabavnik ostati štampan. Pitao bih kad bih govorio o nekim rubrikama futurističkim koje Zabavnik ima. Da. Međutim, kada je štampa u pitanju, mi vidimo da se štampa zaista značajno povlači poslednje godine, su tiraži sve manje. Ima onih koji kažu da za već 10 godina
većina medija štampanih neće postojati. Moje pitanje je usmjereno u tome, nije tako daleka budućnost. Nije, ali tu ne računamo na jednu drugu stvar. Vi sada imate mnogo više ponude, mnogo više ima magazina i novina u svetu koji izlaze nego što su izlazili pre 10 godina. Prema tome, to je jedan korpus čitalački se deli i zato svima padaju tiraži. To je slučaj i sa dnevnim novinama ovde kod nas. Sam da ste se time bavili, verovatno jeste. Ali vi imate jedno stalno čitalačko, jednu masu čitalaca koji kupuje, ali vi sad imate 11 ili 12 dnevnih listova. Pa naravno da će svaki od njih imati manji tiraž nego što imao pre 10 godina kad je bilo 6. Dakle, to su sad neke stvari kojima se treba prilagođavati. Ali to je isto činjenica. I u svetu vi imate... Recimo Wired je časopis koji izlazi u Americi, koji se bavi i tom novom tehnologijom, ima jedan potpuno futuristički pristup, ali on štampa preko, on proda preko 900.000 primjeraka u štampanom izdanju. Da. Znači, ima tu, tu su različite priče. To znači da vi niste, dakle, ako bih mogao tu, vi niste pesimista da će štampa u dogledno vreme biti potisnuta do mere da bude nešto kao što je vinil ploča. Ja inače nisam inače pesimista ni u kom slučaju, pa tako ni u ovom. Da, dobro, da, ali ajde da kažemo, ne verujete da je tako. Peđa? Slično, i to bi isto bilo kao kad bismo rekli da će i televizija nestati od interneta. Da će svi gledati na internetu kanale, zar ne? Ali, nekoliko godina. Da citiram kolegu Lazara Džamića, je rekao nije problem, nije televizija u problemu, televizori su u problemu. Dakle, neće nestati ovaj program, ali ćete ga gledati na nekom malom ekranu. Zanimljiv je slučaj iz Velike Britanije, Guardian, koji je jedan ozbiljan list, pre par godina, u strahu od tih promjena, tehnologije i sve, okrenuo se online izdanju, osmislio da to naplaćuje, krenuo u tom smeru, vidjeli su da im ne ide. Pre par mjeseci su odustali potpuno od online-a, više se ne bave samo štampanim izdanjem, i povratili su 25% tiraža koji su izgubili za nekoliko meseci. Dobro, nisu baš odustali od online-a i dalje imaju jedan od najvećih sajtova. Imaju, ali više ne pokušavaju da prodaju preko online-a, nego su se vratili da je štampa ono što oni prodaju, čime se izvorno bave. Ja i Blic kao mediji ima ga na svim platformama i brand Blic je jak upravo zato što ga ima i u štampanom izdanju na online-u i na Facebooku i na svemu tome. Ali isto mislim da ćemo još dugo listati olovo. A kakav je odnos, dakle, između štamponog i online izdanja? Vi imate integrisanu redakciju koja praktično briše razliku između svega. Ali postoji li u svim redakcijama se zna šta je prioritet? Pa zna se šta je prioritet. To je urednički tim koji treba da odluči šta je u tom trenutku najvažnije. Ali znači nemate ono da kažete mora da ide najvažnije ono što će da se objavi u štamponu, to je što će da se štampa? Ne, nekad procenimo da je važnije da neku priču objavimo u tom trenutku na online-u zbog naše relevantnosti, zbog toga da bismo bili ekskluzivniji od ostalih. Nekad odlučimo da to bude u printu. To je već ono stvar uredničke procene i svakodnevnog rada. I tehnologija bi se u tom slučaju prilično promenila. Ja se uvek setim reklame svaki petak izuzetak. Ukoliko se ne biste štampali, ne biste da li to znači da ne biste imali taj deadline, rok, kada nešto mora da se zaokruži jer bi rok bio plivajući? Tako je. Koliko bi to, recimo, uticalo da se potpuno promeni na svest redakcije? Koja ima svoj život, ima svoj, pogotovo u nedeljnim. Dobro, to nisu, svest redakcije se menja i to je promenljiva kategorija. Ta prilagođavanja se stalno događaju. Mislim da to ne bi bio problem s redakcijom, bio bi veći problem s čitaocima. Čitaoci imaju neke svoje navike. Da čekaju kad nešto stiže. Tako je, navika je i druga priroda. Mislim, to je jako važna stvar u životu našem, svačijem. Tako da i mi to zloupotrebljavamo, pod navodnicama, da kažem to, taj petak. Ali to je već potpuno ovako ušlo i nekakav običan govor. To kad se kaže svaki petak izuzetak, to je izmislio zabavnik. Mislim, tako da tu se granice neke brišu. I postojeće dokle god postoji štampano izdanje, budući da su takvi dokoli. Ja se nadam da, pa mislim... Ja to sigurno neću ispratiti do kraja, ali to sigurno će ostati. Ja se nadam da će zabavnik da živi duže od svih nas ovde, ali postoji li tu, kad kažete navika, gde se stvara ta navika? Da li oni koji su danas mladi i ne pipaju praktično štampana izdanja će jednog dana doći do toga sa godinama da požele ipak da u ruci drže papir ili će oni zauvek biti izgubljeni kao čitaoci? Ne znam tačno, to je... Odnosno kao čitaoci iz papira. Dosta teško pitanje, ali mi imamo neko iskustvo recimo sa malim zabavnikom koji je počeo da izlazi i pokušali smo da njime nadomestimo onaj nekadašnji Miki koji je izlazio kad smo raskinuli s Disneyjem priču. Tako da mali zabavnik se sad jako dobro prodaje. Znači, on proda preko 25.000 svake druge nedelje. Primjera. Što znači da stvarate mladog čitaoca? Naravno, stvaramo mladog čitaoca koji će kasnije, kad pređe 12-13 godina, preći na veliki zabavnik.
A Bože zdravlja, posle će preći na neke dnevne novine, pretpostavljamo. Ali za sada se on jako dobro prodaje i to znači da ga mnogo dece čita i da tu postoji neka navika i da se to održava. To ne može da se poredi sa onim prodatim tiražom koji je imao Miki nekada, ali drugo, tada nije ni bilo toliko drugih izazova. Deca su imali mnogo više vremena, da ne pričamo sad o ovim raznim gadgetima i igricama. Da, Peđa, to generacijsko pitanje je kod tebi još zanimljivije. Dakle, da li čovek sa sazrevanjem ide više ka novinama ili to više nije slučaj? Pa, kao i svaki ozbiljni novinar, razna smo istraživanja radili, činjenice da mladi ljudi više vole da vide sada bez na tabletu, na telefonu i to je nešto s čime ćemo se boriti u budućnosti. Ono što mi možemo kao štampani mediji to je da budemo kreativni, da nalazimo načine kako da dopremo do njih. Tako smo za sutra za taj rođendanski broj pripremili ceo broj ilustracijama Marka Sumborca. Bez jedne fotografije, 52 strane ilustracije Marka Sumborca. To je nešto kreativno drugačije što nije inače u dnevnim novinama praksa, da tako dođemo do nekog čitaoca više. I takva stvar ne izgleda isto na online i u štampi, šta biste rekli? Pa takve stvari je jako teško preseliti, slično kao i zabavnik, jako je teško preseliti na online. Mi strip Marka Sumborca imamo i na online-u svakog dana, ali svako čeka da ga vidi ono ujutru kad se pojavi u štampanom izdanju. Na online kad se pojavi već se zna šta je u stripu. Biće bliz zabavnik to. Da, kad bi mogli da definišete šta je to što gubi onaj koji izbjegava da kupi novine na kiosku ili već gde, nego se isključivo informiše, odnosno čita online. I dalje dobije informaciju, dalje dobije dobru priču koju vi pravite, ali šta ne dobije? Ne dobije neku malo veću širinu, jer ono što se vidi na online-u, to su uglavnom neka suština izvučena koja, ako se nema dovoljno predznanja, nekog iskustva i tako dalje, može da vas zavede. A u ovom širem tekstu koje je u štampanom izdanju mogu neke stvari da se pokupe, da se saznaju više. I to je ta opasnost. To je suština i tabloidizacije koja se pojavljuje u novinom. Nije to naša izmišljotina. Sad imamo i tabloidizaciju. Pa da. Znači, ne samo ovo, nego imamo i ovo. Samo mi recite za kraj, da ste sada taj student koji tek izlazi sa fakulteta i da treba da idete u neki medij da ga osnivate, bi bio štampan ili neki online, iskreno? Štampan bi bio, da. Či ostali biste u štampan? Bih htio. Peđu da pitam? Svakako štampan. I da završimo sa ovom, ajde da kažem po običaju optimističkom, čim je tu gospodin Grasi, to su optimističke stvari, da završimo sa time da je štampa, da će štampa biti dugovečnije nego što neki predviđaju. Da, ja mislim tako. I ja isto kao i za knjige, do pre par godina pojavili su se elektronske knjige, svi su mislili propašće knjige i ljudi sad čitaju više nego ikada.